18. dan operacije Triumf. 9 časova. Ovoga jutra studente budi pesma Superman, koju su na gali pevali Igor i Vukašin. Kako se piše ljubav, da li kao jedna riječ, ili su to uvijek, barem dvije najmanje. Ljubi se, od uvijek sastaju, vole i još uvijek rastaju. Oprostit ću joj sve, ma nisam ja Superman. Padamo u tonu, na leđima da ponese. 9:16. Adnan, Vukašin i Daniel su u muškoj sobi. Daniel predlaže da pobegnu sa časa. Ma ne možemo to da radimo, čeče, onda nas kazne ponovo. Što da me kazne, mi pišu na opravdani, bolje me dupe. Ana, Jasmina i Nina su u ženskoj sobi. Aleksandar ih požuruje da ne bi zakasnile na fitness. Sve peda me gleda, da tako nisam svjesna kad je on tu normalno. Ma razbiću te Makedonac! Jo, ljudi, kako se meni spao. Ja sam zaspao oko čeviči. Ja ostavim na pošteri da znaš. Možda se javiš profesor. To... Javit će se žalom o ime. Ja ću da se javim sad. Ajde! U ovome, jel? Pa ne, zavežeš neku drugu. Ups, pac, brzo pac, to. Možda ide u vrak, šta sad? Ajde, Ana, pred mene. Ne smijem. 26 godina imam, ne smijem doći. Daj, sama, ne majku mu. Mislim, naš. Vele, truje, ajde, pokri tamo, pokri. A mam bavio što se drugirao, što se bavio. Drugirao se bavio. Ajde, svi li se spremni? 1, 2, 3, 4, ajde, svi te napolje. 4. To je četvrti. Hajde brije, stanuj! Inako da... Sada i njemu. Lele, Smina, ti li vaka se nameri se? S ovo dvoja za podmiški. Hajde, napoju, svi! Pravno, ovdje, ako sam ga ja razumao šta je rekao. Ooo, Daniele! Pa gde si ti? Htio sam da pobegnem sa fizičkog jutra. Šta? Da sam se predomislio. Aaaa, duboko ima razočala da ti kažem. Mnogo mi se spava. Ne. Zaspusti 25. Većina studenata je u kuhinji, doručkuju. Milica, Igor, Adnan i Daniel su u dnevnoj sobi. Daniel pokušava da zbuni Igora. Ja sam od njega digao ruke još pre 20 dana. 10 minuta. To je džubre kako se ne vraća. Lice nerdno. Stvarno moram reći to, stredio sam glavu. Baš sam divan. Baš sam divan. I ti to znaš. O, ti si zao, podmukao, licemeran, dvoličan, sram ti bilo. Ti sa ko su uzim, ne možda više. Ti? Pa to se ti sad tešiš samo tako. Ti odlično znaš koliko si se ogrešio. To te najviše i boli u stvari, znaš? Ne, ništa ne boli. Pa onda i jebi ga. To onda apsolutno potvrđuješ tu moju činjenicu. Razumeš? Jebi ga. Ne, ja sam divan. I ti to znaš. Ti jesi dobar i divan u nekim segmentima. U svim segmentima sam dobar i divan. I prema svima sam dobar i divan. I prema onima koji me zaslužuju sam dobar i divan. Kakav je to čovjek koji sam sebi kaže ja sam divan? Pa ja znam da sam divan, razumeš? A ti ne možeš sam sebi govoriti ja sam divan. Kako si ti zaslužio da budem prema tebi, ja sam prema tebi divan. Razumeš? Ma Daniele moj, ja tebe čitam bolje nego ti sam sebi. Ajde, da te baci gospodine, seri gol. Neću, izlučio si, zao si. Zao si, svoj si zao. No dobro, to je tvoje mišljenje, ja to poštujem. Šta je sam sa tim? Sam si zao? Ne znam ko je zao. Ja tebe u životu nisam uvrijedio ničim nikada. Ja sam te uvrijedio, ali ti zaslužio. Šta si ti meni... Ajde pali, ne mogu da pričam s tobom. Šta si ti meni... Ajde, vidi, sad, vidi, vidi da li sam tamo, molim. Sad kad... Vidi kad te molim, sad kad sam ušao u temu, sad izbjegavaš razgovor. Ne mogu da pričam s tobom, s tobom ne može da se razgovara, ti gledaš ovako. A znaš šta si ti toko 10 dana napravila sve ovdje? Ne želim da razgovaram sa tobom više, okej? Okay? Zato što sam sad počeo normalno razgovarati, imam argumente. Nisi ti normalno, ti ne možeš normalno, ti ne znaš normalno da razgovaraš. Slušaj, ja se nisam s nikim posovao ovi koliko smo tu, ste da svima mogućima posovao ovde. Ja? Ma, bar sa 5-6 ljudi, definitivno. Normalno, kad su, kad ono,
kad ono... sam smatrao da je potrebno da iznesem svoj stav, a to što nekome od njih nije odgovaralo, to je njihov problem, a ne moj, razumeš? Selavi. Ne mogu s tobom razgovarati. Pa normalno da ne možeš, nemaš argumenta. Imaš jednostavno ovakav pogled i ne želiš se otvarati razgovor u biti. A to su u ne želiš se otvoriti u biti. Projekcija. Ne želiš se... Sad projektuješ, pričaš u svoje ime o meni. Slušaj, ja sam priznao svoje neke greške. I ja sam ti rekao da sam njih napravio. Ali ja sam argumentirao zašto sam njih napravio. Šta iz tvoje perspektive i moje možda jesu greške. Ja sam otvoren da reći šta sam krivo napravio. Ti nisi. Pa šta sam ja to krivo uradio? Prema tebi. Čekaj, kad sam malo prije priča i rekao da se 10 dana napravi nešto i nešto. Čekaj, ti si rekao. Dozvoli samo izvinite. Ti si nisi ti ja više razgovarao. Izvini što te prekidam, ali ti apsolutno nemaš pravo da govoriš na relaciji ti i ja kao prijatelji da stavljaš za argumente nešto što je bilo lupom sa trećim licem Antonijom. Razumeš? Ja prema tebi nisam ništa ružno uradio. I tebi nikad ništa ružno rekao nisam. Jesi, ružno si uradio. A šta to da primaš? Puno se puta pretvara, glumata si. I mene to jako boli, glumatanje. Znači, kad smo i ti prike, dobri smo. Sad ti sljedeći dan više nisi prika, nego glumataš neki treći film. Ma daj, ti si paranoja, brato, čovjek. Ma čekaj, svi znamo mi da ti glumataš. Što sereš? Znamo svi da ti glumataš. Znači, ko smo i ti prijatelji, ti treći dan dođeš i počneš glumatat nešto. Pa to mene više boli nego da si mi osoba materi oca. Ne volim glumatanja, ta neka pretvaranja, razumiješ. Ma ti nisi normalan uopšte. Ja znam, i ko slušao ovo zna. Ma brate, znaš šta znaš, samo... Skuješ, nisi mi ništa, nisi me uvrijedio, nisi me direktno uvrijedio. A sad da te neke glumatanja, sa tim se uvrijedio, razumiješ, zato ti zaslužuješ, što ti rekao. Pametan si ti, dečko, super, do jaja. Razumi, ja sam čistan, čovječe, ne možeš mi ništa, mogu... Super. Čovječ, skuješ? Odlično, blago tebi. Stvarno mi ne moš ništa jebote, ima namjere čiste, poštene i kad god napravim, ako napravim neko sranje, priznat ću ga, reću, ja prija sam to i to. Mogu priznat, razumiješ, mogu biti objektivan, mogu. Aleksandar, Vukašin, Igor, Daniel, Sonja, Antonija i Milica su na času pevanja kod profesora Miće Pajevića. Druga polovina studenata je na času plesa kod profesorke Loren. Flašica onaki, nisam. Ne, nisi. Ja vodu pijem. Ne znam šta znam, ne znam nešto se desilo. Vukašin, Andreja i Daniel su u dvorištu. Andreja je u kući našla povređenu pticu i iznela je u dvorište. A lupala je dva put glavom. Dajte nešto da je ručki. Kako lepo ptiče. Kako je lupila dva put glavom, tri, baš ne znam. Dobro, ona nije navikla se mazi. Znaš, mislim, to nije sprenje koja je navikla se mazi. Svako voli Vukašine da se mrazi. Ha? Da vidi, ne? Boli. No, dobro sad. Te boli, ptičice. Nešto, pa ću jedan spa. Hoće nam odleti. Ako neko odleti, daj Bože. Ako će neko odleti. Šta mu je? Lupio je glavom dva puta. Gdje? Tri puta. Pa jednom u kući je ušao, pa je u, da, pa je ogledalo, pa je... Pa ne, nego možda i može, ali u šoku. Ne, vako gradno, u šoku. Ajde, sve mu u kutiju da ga čuvamo. Ajde. Mi ćemo biti dobri ljudi koji se dovoljili ptičicu. Nema smisla, neka leti, neko bude pa bolje. Pa ne, nego daj da stavimo malo vode. Ako ne može malo vode i kruha. Da ga pojede mačka neka. Joj. Ajde, malo vode i kruha. Ajde, da unesi ga u kuću, sad tamo mu je toplo. Ajde. E! Pop. Živje! E, mama, živjeli smo ptice. Super, hvala. Joj! Samo je čekala trenutak da nam pobegne, u stvari.